Drugoplasirana zadrugarka Delila Dragojević otkrila je nove detalje o dečku, kojeg je u javnosti predstavila pod imenom Gringo. Iako ga strogo čuva u javnosti, Dragojevićka je ispričala čime se bavi, kao i da ima svoj vozni park i da poseduje 2 skupocena automobila. Nije ništa otkriveno, sve dok ja ne budem to želela. Da li sam zaljubljena? Ne bih o tome, ja sam srećna, to je najvažnije. Nisu pogodili još ništa, govori Delila. Iskoristila sam da idem do Hrvatske. Vidjela sam da imam i tamo verne fanove. Nisu fanovi, nego je podrška tamo nečija. Ali opet nisu uspeli. Ja sam toliko pametna i inteligentna da zamenim pravog sa lažnim. On ne želi da se medijski eksponira. Nije došao ovde zbog vas. Krenula sam njegovim automobilom dok nije guma pukla. On ima 2 automobila, ima privatan biznis, nije bitno, nećemo o tome. On ne želi da se eksponira. Pokazala sam ruku, nogu, sat, glas i patike.